Nekada su ovi proplanci bili puni života, bilo je više stanovnika, a skoro svako domaćinstvo imalo je svoje stado ovaca i krava. Danas se retko ko odlučuje za stočarstvo, ali ipak ima pozitivnih primjera. Za Zorana Jovanovića, koji je djetinjstvo proveo na podnožju Kopaonika, ne postoji lepše mesto od Borčana i zato stalno boravi u njemu. Bez posla je, ali kaže da neprekidno radi i pomaže svojima na selu. Ja sam mlad, ali volim ovde da dođem, dovodim ovde i svoje dete i svoju ženu. Ja sam mlad, znači bez posla, kao i ostali, ali volim ipak da dođem ovde, koliko onoliko što je ostalo i ta zemlja obradljiva i sve. Šta znam, dovoljno je za život, za preživljavanje neko. Kad smo bez posla, dovoljno nam je. Zbog velikih kratera na drumu koji se stvore tokom zimskog perioda, do sela je moguće da se dođe samo terenskim vozilima. Zbog tog problema mnogi su odlučili da napuste taj kraj, pa zato Borčane danas ima najmanje stanovnika. Baš je nepristupačno, pogotovo zimi. I leti, a ne zimi. Udaljeni smo dosta od glavnog asfalta, od opštine Leposavić, 17 km i Sočanice ima do ovde. Baš je zabačeno mesto, zimi su veliki snegovi nameti, teško da se dođe. Jedino ljudi sa strane koji su se ranije odselili odavde dođu preko leta ovako tu, rade nešto, malo beru šljive, malo nešto odrade oko poljoprivrede i to. I opet odu, vrate se svojim kućama. Ja volim ovde, ovde sam detinjstvo proveo, šta znam, volim, tu su mi baka, ujko, od malena sam tu voleo i dolazim često, svakodnevno sam ovde, znači pomažem njima šta treba, oni se bave isto poljoprivredom i stočarstvom, to je jedino što je ostalo ovde. Iako život na selu zahteva veliki rad, on ima i svoje prednosti, kažu nam Milena i Miladin Lazarević, mladi bračni par iz Ugara kod Zubinog potoka. Doneli su odluku da drže farmu ovaca i kažu nikada se nisu pokajali. Mnogi beže od sela danas, idu u gradove, idu za nekim boljim životom, a nisu ni svesni šta propuštaju. Znači, propuštaju lep život na selu, zdrav život, koji može uz malo rada i malo muke da bude život kao u gradu, mada čak i bolji. Ja imam 31 godinu i opredelio sam se za poljoprivredu. Držim, počeo sam sa radom, sa nekih 20-ak ovaca i koji razmišljam da proširim stado na 100 ovaca. Shvatio sam u tome da mogu lepo da živim od toga, da zarađujem, da živim neki normalan, skroman život. Ovca je jedna životinja koja je marljiva, vredna i koja ne zahteva puno da joj pružiš pažnja, dati mnogo. Ovce su mirne životinje koje samo zahtevaju malo da se čuvaju, mogu da žive na travi. To je pitoma životinja koja jede žito, kukuruz, kruške, jabuke, koja ne zahteva mnogo u suštini, a mnogo daje svome gazdi domaćinu. Od kada ga je u 6. godini posle razvoda roditelja usvojila hraniteljska porodica Spasojević iz Inđije, uvek je maštao da se vrati u očevu kuću na Kosovu i Metohiji. Postoji još jedan problem kad sam se vraćao na svoje ognjište na Kosovo, kako ću napustiti tu porodicu gde sam tamo živao. Njima dugujem veliku zahvalnost za sve što su mi pružili u životu, veliku ljubav. Gledali su me kao svog sina rođenog i oni su najviše tugovali i ja sa njima kad sam odlazio. Naravno, mi smo u kontaktu, oni dolaze kod mene, ja idem kod njija. Oni mi dalje govore, ako slučajno odustanem od ovoga, da mogu da se vratim kod njija kad god poželim, ali ja sebe vidim u poljoprivredi, u bavljenom stočarstvom, ratarstvom i tako nekim drugim delatnostima i tako će da ostane. Toliko provedenih nekih 15 godina u Inđi, tamo u Novom Sadu, u toj porodici, sanjao sam dan kad ću se vratiti i početi biti svoj domaćin, svoj gazda i držati stoku. Prvenstveno je prevladala velika ljubav prema životinjama, prema stoci, prema Kosovu, prema svojoj rodnoj zemlji i tako sam odlučio da se vraćam.
Skoro sve poslove rade zajedno, jer na selu uvek ima šta da se radi. Veliko dvorište je puno životinja u kojima zajedno vode računa. Planovi za budućnost su nam da proširimo imanje, da imamo što više životinja. Uglavnom, moram da priznam da Miladin radi mnogo više nego ja. Ja mu pomažem oko sitnih poslova, oko živine, radim u bašti, oko životinja, o životinje obožavam, tako da sve mi to ne pada teško iako sam mlada. Miladina takođe obožavam, tako da dajem mu podršku svemu. Proizvode zdravu hranu, skoro sve od povrća, imaju svoje voće i još mnogo toga. Ovo je takođe naš proizvod, krompir, domaća organska hrana, prava organska hrana. On uspeva na ovom podnjemu veoma dobro, prilagođava se sredini jer je zemlja ovde plodna i kvalitetna. Mi ga sejemo i radimo kao što su nekad stari naši radili, uz motiku i gnojivo đubrivo od naših ovaca i videli smo da on tako uspava. Takođe smo izvadili veliku količinu, dosta veliku količinu smo i prodali i zbog toga i ostvarili smo neku dobit, finu zaradu smo ostvarili od toga. Ovo što nam je ostalo, to smo ostavili za nas, za našu porodicu, našu familiju u hladne zimske dane da imamo krompir. Ovo su naša domaća jaja, njih koristimo u domaćinstvu, ono što pretekne prodamo i verujte mi da su kolači preukusni od njih. Kakvi su vam planovi za budućnost? Pa dosta je težak početak bio, mi smo počeli sa nekih 20 ovaca, svaki početak je težak. Planiramo da napravimo stado od 100 ovaca i računamo ćemo toga lepo da živimo. I pored tih 100 ovaca držat ćemo i dalje kokoške i svinje i svašta po nešto što je u sklopu seljačkog domaćinstva. Planiram, ako bi uspio da za neki godinu dve napravim stado od 100 ovaca, pomogao bih i drugim mladim ljudima koji žele ovom delatnosti da se bave. Znači, svako ko bude želeo da se bavi ovim, dao bi mu 10-15 ovaca da počne isto da proba ko ja, ali verujte, od ovoga može lepo da se živi i lepo da se zaradi. Nekad smo se bavili tom poljoprivredom, više sejali smo kukuruz i pšenicu i to. Malo je to bilo i više i naporno i zbog samog posla. I onda sam došao na tu ideju da probam sa nekih malih brojem, pošto imam tu nekih 5 hektara sigurno livada. I došao sam na tu ideju i tako sam krenuo i ispalo je sasvim dobro. Ostao sam tu na selu, sa porodicom, da živim na Kosovu, imam dva sina, ženu i tako. To imanje šteta da bude zapušteno, neobrađeno, vidite sami da je to prelepo, da je Ibar tu blizu, da što se tiče i klime, znači sve samo ko hoće malo da radi. Sa ocem su uvek oko stada i sinovi Daniel i Danilo. Imamo otprilike oko 30 ovaca, ukupno i ovaca i jagnjića. I čuvam ih tako, obično ih s tatom čuvam, nikad nisam obično ovde sam. Imamo veliko imanje da dođu drugovi da se mi zabavljamo, kad god treba pomoć mom tati. Mi dođemo i pomognemo u skupljenju sena, skupljenju jabuka i šljiva. I veoma je biti lepo na selu zbog čistog vazduha. I mi se, i ja i moji drugari se tako uvek igramo ovde. Trenutno sam učenik srednje škole u prvoj godini. Pre toga sam ovde išao u osnovnu školu. I od tada obaveze nisu bile mnogo teške, ali kad sam krenuo u srednju školu, obaveze su postale teške, veoma rano ustajem i kasno se vraćam, tako da ovo imanje mi predstavlja veliki prostor za odmor, za razne igre sa svojim prijateljima, takođe imamo pored i Ibar. Dolaze drugari na pecanje? Da, često dolaze na pecanje, takođe i za razne igre kao što su fudbal. Tu sam, na selu sam. Vidite kako je prelepo. Rođen sam ovde na Kosovu. Želim tu da ostanem, naravno.
to mi je najveća želja. Ipak to je naši pradedovi i dedovi živjeli i ranije radili. Na njihovom imanju mogu se vidjeti stare sorte jabuka i krušaka. Trude se da ih sačuvaju za buduće generacije. Idem po ovim okolnim selima, tražim te stare, staro voće, stare kruške, stare jabuke koje se ne prskaju. Od njih uzimam i kalemim svoje jabuke i kruške. Ima dosta tih starih jabuka po tim selima i krušaka koje mogu da budu, da se ne prskaju, da bi ipak održao to staro što ima, jer sve ovo što se proizvodi, to je ipak previše hemikalija i to zaprašivanja i to. Znači, ipak idem tu na tu organsku hranu. Da je za svaki posao potrebna ljubav pokazuje svojim primjerom Nadica Sofronijević iz Zvečana. Na očevom imanju u Rudaru ima farmu od 150 ovaca i 50 koza, a sve je počelo kada je izbegla iz Prištine. Ja sam inače radila u KBC u kliničkom centru Prištini do posle rata. Znači, dok se nije zaratilo, mi smo bili u kliničkom centru u Prištini, na ortopedskoj klinici. E onda kad su nas proterali, onda smo svi ostali bez posla, došli ovde, prihvatili su nas u zdravstvenom centru Kosovske Mitrovice, gdje smo tu i krenuli da i dalje, nastavili znači dalje da radimo. I onda tako vreme kao vreme, rat kao rat koje svima donosi nesanice, glavobolje, strah, čežnju za nečim. I onda sam se odlučila, videla sam da da jedino spokojstvo i mir gdje mogu naći, to je znači sa životinjama i ka dragom Bogu. Krenula sam da imam nekih 9 ovaca i jedno muško ovliče. Počela sam sa time bila. To mi je tata doneo. I rekao, a baš mi je lepo, ajde, rekao, malo i sebi rekreaciji, rezonode da priuštim. S vremenom na vreme, mašala, oni se napatili, dosta ih je bilo, negde oko 50-60 komada, da bi jedne godine, jednog dana, otišle na pašu i više se nisu vratile. Ukrali su ih, odneli su ih, oteli su ih. Oni su krenule gore, bile ka manastiru Sokolici i od tada više nikada nisu ni došli. Da bih posle izvesnog vremena dobila znači posle nekih 2 godine 10 ovaca i ovna. I onda napatila od tih 10 ovaca i ovna, eto sad mašala to gore stado koje vidite. Polako, polako, iz godine u godinu sa kozicama, sa ovčicama, to mašalo je sad došlo do 150 ovaca i 50 koza. Inače, prihod je dobar, lepo je. Lepo je da se čovjek druži inače sa životinjama. To je velika blagodat. Velika blagodat i za samog čovjeka i za prihod i za opšte sopstvenu iz psihu i sve ostalo. Ajde, dođi, dođi, bebo. U stopu je prati malo jagnje. Ajde, dođi. Kako je postao on kućni ljubimac? Postao je kućni ljubimac tako što ga je majka mu inače bila prvorotka. I nismo primetili, mašala ima dosta ovaca u stadu, i nismo primetili kad se ona ojagnjila, tako da je on, našli smo ga samog u štali, nemoćnog, uveli smo ga u kuću. Polako počeli smo da ga prihranjujemo sa kozijim mlekom, malo po malo, dok nije bekan lepo stao na noge.
Sad je Bekan kućni ljubimac, spava u kući, ode s ovcama na pašu, ali on neće da ostane u štalu. On dođe pravo kući, uđe unutra, zove da mu se otvore vrata, beči, pije mleko iz flašice, voli da se mazi, gde god ja da idem, on ide za mnom, spava u fotelji, mnogo mu je lepo i baš se fino i lepo pripitomio. Tako da se uopšte ne odvaja kad dođe uveče suprug s posla, donese salamice kučićima, on se sve kučićima potrči, pa i on malo uzme paporučka salamice, jeste preživar, ali tako se naviko i on malo uzme paporučka. Igra se pomalo sa Milicom, Milica ga pomalo ugrizne, pa se oni potuku ovako kao što vidite i to tako. Eto šta rade Milica i Bekan, to su dva prijatelja koja se igraju, vole i to je to. Ćerka je isto, ona ih voli, obožava ih i ona se skoro udala. Dođe sa suprugom, ima tu dosta i lepih kuca koji su nam kućni ljubimci, tako da svi znaju da se obraduju, da poskoče, da su radosni i srećni. I tako to, mada imamo mašale ljubimaca kućnih dosta, od ovaca i koza, jagnjića i jarića i kuce i svega. Konfiguracija terena takva je da odgovara? Upravo konfiguracija terena je takva što je to sjenička pramenka ukrštena sa Vitemberom. Inače, to je ta naša poznata sjenička ovca koja njoj odgovara, znači krševit teren. Za razliku od Vitembera i Ile de France, to je znači ovca koja je navikla za jaslama, koja nema tu izdržljivost. Mi smo pokušali, znači, da pokušali smo i sa Vitemberom da ukrstimo sjeničku pramenku, ali nismo postizali. Dešavalo bi se ili da ugine na putu ili tako to. Jednostavno ima dobije srčani udar kao čovek isto. I onda smo ostali na tome da bude da ta sjenička pramenka sa Ile de France. Mašala, hvala dragom Bogu, zadovoljni smo. Ovca je plemenita životinja koja daje mnogo, kažu Milunovići iz Pridvorice. Ranije su radili u Trepči, ali dugo nisu radno angažovani, pa im je stočarstvo izvor prihoda. Ovca je veliki prihod. Ona, ovca može i ima tržište da se proda svugda. Svi traže jagnjetinu, to je velika prodaja što se tiče toga. Nego malo ljudi ima što drži to. A inače tu može da se zaradi, ima zarada. Imamo 3 hektara zemlje, ali dosta uzimamo i u zakup, uzimamo kod komšija, ko neko ne radi, mi uzimamo to sve i obrađujemo to. Zbog sena, zbog svega da spremimo za ovci i za krave. I sin Veljko pomaže roditeljima onoliko koliko mu dozvoljavaju obaveze u školi. Idem u 2. godinu medicinske škole, opšti smer, u Kosovskoj Mitrovici. Putujem, prva sam smena, ujutru stajem od 5 sati, u 6 sati imamo autobus, putujemo jedno pola sata od kuće do autobuske stanice, a isto od autobuske do škole, isto toliko pola sata. Onda obaveze su, kad dođem iz škole, da pomogne majke i tati, da zajedno radimo, da sve, da im priuštim što im je potrebno. Imali smo traktor do skoro, dok ga nisu ukrali. Radio sam sve sa njim što je bilo potrebno, obrađivali smo zemlju. Učimo sina i da radi, da mi pomaže i da sve, da stekne to radno iskustvo. A školu da završi, naravno, to što treba, što mu ide, to mora da završi. A inače da ima i ovo radno iskustvo u ovom poslu, da bi imao da živi i on. Kako bi održali svoje farme i ostali na selu, svi se nadaju da će od države dobiti pomoć kroz poljoprivredne subvencije. Ta podrška bi, kažu, znatno pomogla njihovim domaćinstvima i ujedno dala podstrek za dalji razvoj i napredak porodičnih farmi na Kosovu i Metohiji.